Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV, evo samo da podesim još par stvari za to vreme, recite mi jel me čujete, jel me vidite, pa da nastavimo, da sad čekamo samo da uđe još neko, evo, ničim izazvano, ovako neplanirano, izazvao sam, danas sam nešto razmišljao, da snimam neki presek, nisam uspeo da nabavim 17 Pro Plus, nisam htio da bacam pare bespotrebno i rešio sam da danas uradim ovaj presek, zato što je ovaj vikend zanimljiv što se tiče nekih drugih dešavanja nevezano za mobilne telefone. Pozdrav svim dobrim ljudima ma gde bili. Moram da se pohvalim da u ovoj godini držimo isti taj ritam, isti tempo kao i prethodnih godina, znači bukvalno odradio sam 12 telefona. Evo sad čekamo da uđe još par ljudi pa ćemo da nastavimo. U suštini, mislio sam u ovom live-u između utakmica, onda ću ja iz ovog live-a da izvučem nešto, da isečem, pa ću napravim poseban video zato što velika većina ljudi uopšte ne gleda live-ove koji prate ovaj kanal, tako da izvučemo poseban video za one koje su navikli na kraći sadržaj, koji ne vole da gledaju live-ove, pa ćemo da napravimo poseban video, iz ovog live-a ću da isečem, pa će da bude video onako. Evo, pozdrav za Milana Dančetovića, pozdrav za Jans Pupena, pozdrav za Milana Đorđa Kostića, Gagu, pozdrav za Bobana Petrovića. I da me čujete, me vidite, imam jednu dilemu, pošto navikli ste u prošlom live-u, uvijek pijem neku piće, da li da pijem ovo levo ili ovo desno. Pa mi napišite, šta da pijem? Ovo je manje, sakrio sam naravno, zbog da ne reklamiram nikog bez veze, a i ima blagog alkohola ovom, šta da pijem, ovo ili ovo. Pa mi recite da otvorim i dok traje to, traje i live. Desno. Milane, onda ovo je moja desna ruka, možda je s tvoje strane levo. Otvaramo ovo pivce pa možete da pogađate i koje pivci. Evo, stavio sam na glasanje, odmah ću da pročitam koji su telefoni u pitanju. Evo ovako. U zdravlje svima. Jer se živeti može i na aparatima. Evo ovako. Koje telefone smo radili u ovoj godini. Još 16. januara, dalekog 16. januara, zima je bila, stigao je OnePlus 15R. Verujte mi, ja sam i zaboravio za ovaj telefon. I onda kad se malo setim, prosto mi je čudno, ipak 6 meseci i onda, znaš, predlažem tako neke telefone. Pored ovog telefona, stvarno mi je bilo teško da predložim bilo šta. Međutim, vrlo brzo nakon toga pojavio se Honor Magic 8 Lite, koji je bio jako zanimljiv zbog njegove te otpornosti što su ga hvalili da je neuništiv, pa smo onda rešili da radimo onaj debunk test. Samo nikako da sklonimo ovo. To je ta produkcija, što ja nemam tu produkciju za razliku od drugih, što ja to moram sam da radim i da vam pokazujem. Znači, radili smo Honor Magic 8 Lite, koga smo polupali, ako nisi gledao, gledaj. Pa smo onda radili Honor Win, koji je iznenadio me uz pomoć jednog prijatelja kanala koji je donirao ovaj telefon, inače nisam ni znao za ove telefone, vidio sam kod samo tehnike da ovaj Honor Win postoji, znači 3. februara Honor Win je stigao na test i ja 15 Pro, ali 5G je stigao na test, tako da 7. februara znači imali smo baš dosta telefona, znači nakon 4 dana stigo je Redmi Note 15 Pro 5G koji je imao
više nego duplo gledalaca gledanja. Znači, posle toga Redmi Note 15 Pro Plus, iako nisam ljubitelj Redmi Note serije, stigao je Redmi Note 15 Pro Plus. Evo, to je ono što ne mogu sad da vam, dok pričam, da vam pokažem sve ovoga Redmi Note 15 Pro Plus. Pa onda je stigao, nažalost, ili na moju sreću ili na moju žalost, stigao je S26 koji i dalje koristim 10. marta. Pa onda posle toga stigao je Honor 600 Lite, koji je jako zanimljiv telefon. Pa je onda stigao A57. Pa je onda stigao Poco X8 Pro 21. aprila. Pa 28. aprila A37. I onda dugo ništa nije bilo, međutim sad ne mogu zato što sam ograničen ovom platformom, ne mogu da vam prikažem. Stigla je Motorola Signature 7. maja i 16. maja Honor 600 Pro su stigli na recenziju, tako da to su tih 12 modela koji su bili za ovih 6 meseci. Prošle godine imao sam sličnih nekih ovih telefona na recenziji, a slični su bili što sam radio 14 Pro Plus, ove godine sam radio 15 Pro Plus, pa radio sam 7 Lite Magic, ove godine sam radio 8 Lite, prošle godine sam radio S25, ove godine sam radio S26, A56 i A36, sad sam radio A57 i A37. Ogromna razlika je u gledanju. Tada sam imao, verovali ne, tog dana, pre godinu dana, možda nije u ovom danu, ali tu je negde bilo otprilike. Imao sam 12.000 pratilaca, prešao sam tačnije 12.006. Ako mi ne verujete, možete pogledati godinu dana stariji video, presle godine od prošle godine tačno 12.006 subscribera. Danas imam 18.000 i nekih 50 otprilike. Znači 6.000 novih pretplatnika na kanalu. 59,7 hiljada pregleda. Ove godine imamo 81,8 hiljada pregleda. Nije to neka velika razlika. Watch time je 5,2 hiljade prošle godine, ove godine 5,6, tu se ništa nije promenilo. Što se tiče zarade na kanalu, $130 sam zaradio prošle godine u ovo vreme, a sad sam zaradio $172, znači razlika je $42. A što se tiče samog gledanja kanala, katastrofalno, znači to su razlike, ono bukvalno kad se zapitam koliko pregleda imam na kanalu, dođe mi majke mi da ugasim ovaj kanal, stvarno ne znam da li više nisu zanimljive moje recenzije vama ili jednostavno telefoni više ne zanimaju nikog. Zašto? Evo uzeo sam imam tu neku žvrljotinu moju, danas sam pred ovaj live gledao tu neku analitiku, 14 Pro Plus i imao 15.000 pregleda, ove godine 15 Pro Plus je imao 8.000, znači 7.000 manje. 7 Lite imao 19.000 pregleda, 8 Lite gde smo pravili akciju doniranja, ne znam, napravili smo hype veliki, znači 9,6 hiljada, katastrofalno mali pregledi. S25 prošle godine 21.000 pregleda, ove godine S26 samo 13.000 pregleda, iako mi je to najgledaniji video u ovoj godini, što je jako tužno. A56 prošle godine 18.000 pregleda na Starfit TV kanalu, A57 ove godine 7,8, A36 5,8 prošle godine, A37 je 4,7, znači sve mnogo manje, iako sam se možda više trudio. Napravio sam ovako 3 kategorije telefona, to su flagship, nisam ih imao mnogo, prošle godine sam imao mnogo više flagship telefona, mid-range, to je taj budget mid-range, nisam radio one kršologije, ono ispod 200 evra, to me ne zanima, znači jeftiniji mid-range i ovaj normalni mid-range, ono preko 300 evra, znači do 300 evra i preko 300 evra. Sad ću vam kažem šta ste vi glasali, iako nije bilo nešto mnogo vremena, zato što sam danas stavio na glasanje danas popodne pre par sati, možda koliko, pre 2 sata, sad ću da vam pročitam šta ste vi glasali, pa ćemo, eto da vam kažem. Evo, radim sad refresh, malo sporije radi, vratno zbog interneta, ili evo ovako, znači do 300 evra, znači Honor 600 Lite je 42%, vi ste glasali, Galaxy A37 33%, Redmi Note 15 Pro 5G 3% i Honor Magic 8 Lite 22%. Znači,
To do 300 evra. To ste vi glasali. Znači, skuplji ovaj mid-range OnePlus 15R 8%. Nisam ni očekivao više. Redmi Note 15 Pro Plus i Poco X8 Pro. Znači, vas ukupno je glasalo jako malo. 3% je glasalo. Galaxy A57 36% vas je glasalo. Honor 600 Pro 54%. I za ovaj flagship Honor Vini, jako je to gamerski telefon, ali i flagship je po mnogim karakteristikama, znači morao sam da ga stavim u flagship zato što nemam posebnu gamer. Znači 28% iznenadilo me zato što ga nema na globalu, ima ga u Kini, 28% vas je glasalo za taj telefon. S26, 52% vas je glasalo za S26, to je telefon koji ja koristim. Je Motorola Signature, 20% vas. Sad, od tih nekih telefona moramo da damo, to jest ja ću da dam. Da, i ovdje je bila anketa u samom live-u, sad ću vam kažem Motorola Signature 26%, vas, znači 39%, to sam rekao, koji bi vaš bio izbor od ova 4 telefona, da vam neko pokloni, to možete do kraja live-a isto da glasate, to možemo i kasnije da pročitamo, ali evo, sad ću. Motorola Signature 26%, Galaxy 41%, S26, Honor Win 5% i Honor 600 Pro 28% vas je glasalo za te telefone. Da vas više ne davim tom nekom analitikom, vidim malo vas ima, 31 vas je tu, ali nema veze. Znači ovako, budžet taj mid-range, znači ti telefoni do 300 evra, znači ima 4 telefona, to je 8 Lite, Redmi Note 15 Pro 5G, Honor 600 Lite i A37. Znači ovdje ja ne govorim šta bi ja uzeo od ovih telefona da koristim, nego eto, najzaokruženiji neki telefon koji ću ja da proglasim uz pomoć vas za ovu polovinu godine, za najkompletniji, najbolji telefon je po meni, to je Honor 600 Lite. On je meni pokazao nešto najviše, onako i ne znam, ako vam kamere nisu primarne, znači telefon je onako bukvalno odlično odrađen, telefon je stvarno u ruci lutka bombonica, poprilično jeftin, sad možda se kupi ispod 250 evra nov kod nas, opet pričam, to su cene sa oglasa. Tako da što se mene tiče, pobednik ove prve kategorije Honor 600 Lite. Čestitam Honoru, svaka čast. Sad, ovaj mid-range, što da kažem, preko 300 evra, tu smo imali OnePlus 15R, Honor 600 Pro, Redmi Note 15 Pro Plus, A57 i Poco X8 Pro. Ako bi gledao ja samo sebe, šta ja volim, to bi bio A57. Međutim, neću da gledam samo sebe i neke moje tripove, gde ja volim always on display, tako neke stvari, onako najzaokruženije. I vi šta ste glasali za mene, možda bi bio izbor OnePlus 15R, ali tog telefona nema zvaničnog na našem tržištu, nažalost, tako da velika većina ljudi uvek će pre uzeti neki od ovih telefona što može kod nas zvanično se kupi na kanalu, tako da što se mene tiče i u ovoj kategoriji je pobednik Honor 600 Pro. Čestitam Honoru, ne znam šta da kažem, iako bi moj izbor bio OnePlus 15R, ali ne znam, samo iz razloga always on displaya, ali Honor 600 Pro po meni, ja mislim da je bolji zaokruženi telefon što se tiče kamera svega. Honor 600 Pro je po meni budžet telefon godine, prve polovine ove 26. godine. I sad imamo flagship, to je Motorola Signature, imamo S26 koji ja koristim i znam velika većina vas će sigurno misliti da će ovaj telefon biti pobednik, ali sačekajte malo, imamo Honor Win. Honor Win je mene oduševio, jedinu manu mu dajem, to je taj kineski ROM. Da nema kineski ROM, da je to na globalnom tržištu, vjerojatno bi i ja ga proglasio za telefon godine, ove prve polovine godine. S26, pošto ja nosim maltene od početka uz kratke neke pauzice, bukvalno sve sam provalio i mane i vrline, pričao sam dosta o tim manama, nekim bugovima, hvala Bogu to su ispravili, iako je to moj izbor, proglašavam
ne teška srca, ali šta da vam kažem, Motorola Signature definitivno po meni najzaokruženiji, najbolji telefon koji sam radio u ovoj godini, u ovih prvih 6 mjeseci, iako to nije moj izbor. Moj izbor je, nažalost, Samsung S26, ali ja ne mogu da vama namećem moje neko mišljenje zato što ja sad nosim ovo da je to najbolji telefon. Ne, to je moj izbor, je Samsung S26, ali Motorola Signature po meni je flagship godine, iako ja nisam imao mnogo nekih drugih flagship telefona. Znači, Motorola Signature i dalje u mojoj glavi je nešto najbolje što sam ja imao u ovoj godini. Eto, ljudi, to je onako moje skromno zapažanje ovih prvih 6 mjeseci. Znači, opet, kažem, ovo sve radim uz pomoć štapa i kanapa, nemam nikakvu podršku, ja radim sve sam na kanalu. Želim da se zahvalim svima vama koji podržavate ovaj kanal, svima koji lajkujete, koji komentarišete, koji delite sadržaj na ovom kanalu, vama koji finansijski pomažete ovaj kanal, tako da nema vas, ne bi vjerojatno bilo i ovog kanala, tako da ljudi, hvala vam stvarno na svemu, idemo dalje. Opet kažem, ja koristim ovaj Samsung S26 zato što moram. Mnogo bi pukao para, evo, kupio sam i ovu maskicu, super mi radi, međutim, svima bi preporučio, zato što znam, velika većina ljudi više voli velike telefone i onda zato ja neću da kažem da je S26 najbolji telefon, možda po nekim parametrima i jeste, ali pošto ja volim kompaktnije modele, ali ja sam ja, vi ste vi. Gledajući ovako, čitajući vaše komentare, družeći se s drugim ljudima, gledam ovako šta ljudi nose, vidim da velika većina ljudi voli veće telefone, tako da ne bi ljudi izabrali po mojoj logici S26, tako da eto, čitao sam vaše utiske, vaša glasanja sa Telegram grupe, vidim šta ljudi razmišljaju, tako da Motorola Signature po meni najzaokruženiji, najbolji telefon koji sam imao u ovoj godini i možda se kupi, evo moj prijatelj Deki prodaje, ne znam, 640 evra, top telefon, nema šta. OnePlus 15R, nažalost nema ga kod nas, možda je on najmoćniji hardverski. Možda se meni njegov Android skin najviše sviđa, ali opet, nema ga na globalu, to mu je veliki minus. Ono što sam imao India model, nema eSIM, nema telefoto kameru, Motorola tu ga kida, znači Motorola možda nije najjača u svemu, ali opet kažem, mnogima je bitna baterija, brzina punjenja, iako ja prelazim preko svega toga zbog kompaktnosti. Ne mogu jednostavno da se mere baterija na S26 sa Honorom, sa Motorolom, sa Kinezima, jednostavno on ovde kaska, znači S26 ima katastrofalno, užasno punjenje od 25 W, užasnu bateriju kad poredim s ovim drugim telefonima, ali opet ja sam ga izabrao samo zbog kompaktnosti uređaja, tako da eto ljudi, to je meni onako iz srca, možda se vama to sviđa, možda se ne sviđa vama, ali ne znam, jednostavno Motorola Signature je po meni mnogo bolji telefon nego S26, to je ta priča. Pa vi mi napišite neka vaše mišljenja o svemu tome. Opet, radimo samo ono što je rađeno na kanalu, ne mogu ja sada pričam o drugim telefonima koje nisam imao, mnogi me pitaju u komentarima šta misliš o ovom ili onom. Ja mogu da pričam isključivo o telefonima koje sam imao u rukama, koje sam testirao. Ne mogu da pričam o nekim telefonima koje nikada nisam ne video. I onda me ljudi pitaju šta misliš, ne znam, da li da izaberem ovaj ili onaj. Ako nisam imao neki od tih telefona, ja uglavnom ne želim da komentarišem te telefone. Ja sam, na primjer, dok nisam nabavio bio Motorola Signature, ovom prilikom da se zahvalim mom prijatelju Dekiju koji mi je dao taj telefon. Ja sam bukvalno u nekim live-ovima se sprdao sa tom Motorolom zato što sam gledao tako neke recenzije i jednostavno nisam verovao da je ta Motorola toliko dobra po meni. To je najbolja Motorola koju je Motorola ikada napravila. Znači, to je neko moje mišljenje, nisam ih previše imao, ali Motorola Signature najbolja. Ajde imamo neki komentar vaš. Boban Petrović kaže pozdrav Sarp iz Niša i svim normalnim gledalcima. Naravno, brate, pozdrav za Niš i svim normalnim gledalcima. Kaže pozdrav Sarpi, koje je tvoje mišljenje na Realme 16 Pro Plus? Opet ti kažem, malo pre sam pominjao to, ne mogu da kažem na papiru i to taj neki izgleda ok, to sve, ali ja taj telefon, druže moj, nikada nisam vidio, nikada ga nisam držao u ruci. Tako da ja ne znam ništa o tom telefonu. Njegova cena je tu oko 400 evra, mislim da je to dosta skupo, da za 400 evra može se kupi nešto bolje. Opet ti kažem, nisam ga imao, ne mogu da dam neki sud o tom telefonu, voleo bi da ga imam, evo ove godine nisam nijedan Realme imao. Mirza, brat, desi Mirza, pozdrav za sve u live-u. Vlajka kaže pozdrav.
AC Games Sarpi, ko osvaja svetsku? Au, brate, teško pitanje, znači ima tu dosta reprezentacija koje ja nešto nisam ispratio, nisam nešto gledao Holanđane, nisam gledao Argentince. Ja bih volao, istina ti bude, da se desi neko iznenađenje, gledao sam sinoć Nemce, oni su odigrali onako pola gasa, nije im trebalo. Ja ću iskreno da ti kažem da ću navijam za Maroko, nekako, nemam pojma, jako teško da će oni uspeti da uzmu svetsko prvenstvo, igraju onako momački srcem, onako, šta ja znam, navijat ću za Maroko, vrate, i ovo kažem, ima dosta tu reprezentacije koje su stvarno dobre, neću da otpišem ni Brazil, evo, Francuska igra večeras, vidjet ćemo, Francuzi top, Englezi su odlični, mislim, ali nikome to nije toliko oduševio koliko me Maroko oduševio, zato što nešto nisam se setio prošlog svetskog prvenstva, zaboravio sam da su oni 7. na FIFA-inoj rang listi, Maroko mi je nekako pokazao nekako najmuškiji onako fudbal, tako da nemam pojma, pravo ti kažem. Prestao sam da igram kladionicu od davnih dana, zato što za koga god sam ja navio, taj je ispao, izgubio, tako da navijam za Bosance, navijam za Hrvate i ako imaju šanse jedni i drugi, vidjet ćemo, sve je moguće, vrati mili, da se desi, ali najviše mi se svidelo to što sam ja gledao Maroko, što je pružio. Kaže Marko Pančić, je 26, teška tuga. Nažalost, brate, jest da ga ja nosim, ali jeste teška tuga. Ja kad bi tebi rekao nešto drugo, lagao bi sam sebe. To jeste teška tuga. Znači, on je mene skoro 2 meseca maltretirao. Hvala Bogu, evo, zadnjim ovim updateom ispravili su Always on display i dark mode se gasi kako treba. Znači, ja sam ljudi drndo se sa tim 850 € dao za ovaj telefon i šta sad vam kažem, super je da pređem preko toga, kao da sam Samsung sektaš, nisam volim ovaj telefon zato što je manji, kompaktniji, ali da je tuga jeste, brate, teška tuga od telefona. Da onaj Honor 600 Pro ima Always on display, vjerojatno bi, brate, nosio Honor 600 Pro. Ovo mi je nekako lego onako, šta ti kažeš? A, brate, kaže Marko Pančić da oba popijem, ne mogu oba popijem, pio sam pivo s Borazorom, da duše neko drugo sad pijem, a ovo je ipak onako light varijanta, nije pivo nego je Summersby neki. Tako da, to je to. Pozdrav za brata Šandora. Mine, kaže, pozdrav Sarpi. Sestra uzela pre neki dan S26 512 giga za 680 €, nov vakum na Savskom vencu u nekoj privatnoj radnji i kad smo ga upadali, fon nije radila kamera. Užas, vrati mili. Evo, provali 2 meseca pre tvoje sestre, kupim ja S26 i dam 850 €. Tuga je ta. Žalostno je što ti nije radila kamera, ali hvala Bogu, pa eto, mogo si da vratiš, da zameniš. Ako možeš, brate, bolje sestra da uzme neki drugi telefon. Evo, ti si platio 512 giga koji je moj telefon, 680 €, ja sam platio 850 €, iako je to bilo 100 € jeftinije nego prvi sledeći koji je bio na kupujem prodajem. To je znači, kada ljudi pričaju Kinezi, kaže, padaju im cene brzo. Šta, Samsungu ne padaju? Pogledajte koliko je Samsung koštao kad se pojavio i Ultra, jer ja pratim koliko koštaju sad. Tako da, katastrofalni pad je svih telefona zato što su njima cene prenadovane u zvaničnim nekim prodajama kad izađu, znači nije normalno, znači jednostavno koliko koštaju i posle par nedelja kod nekih brzo padne, kod nekih već posle 2 meseca po meni je to realna cena. Jedan preprodavac mi je rekao još tad kad sam kupio da njemu treba realna cena da bude između 680 i 720 €. Ja nisam mogu da verujem kad mi je to rekao, mislio sam da me sprda. Ali eto, čovjek je ubo i realno taj telefon i ne sme da košta više od 700 € zato što bi bilo sramota. Evo, pogotovo to što si rekao, žao mi je što je bio taj neki problem, ali to je ta priča. Onda kad neko stvori neku sliku kako je Samsung, ne znam šta, možda bio, nekad više nije. Pozdrav za Vuka, kaže pozdrav iz tržnog centra Černovil Karaburma, pozdrav za Černovil Karaburmu, uče kad ćemo na pivo, brate moj, javi se, brate. Pozdrav za brata Luču, lova do krova. Kaka lova do krova, brat moj. Sarpi živi ko na infuziji, malo bolje. Ko na infuziji, ali sutra da ide kući, tako Sarpi živi otprilike. A, boli ga briga. Nije sve u parama i u materijalnom. Kentonac, pozdrav. Sarpi doktore, pozdrav iz Dalmacije. Pozdrav za Dalmaciju. Ove godine sam planirao da idem u Dalmaciju, ali sjeba me zdravstveni sistem, tako da, brate, najvratnije da ću
smrditi u Bangladešu, ali brate, da ove godine reši Sarpi te zdravstvene probleme, pa onda sledeću godinu mora da ode negde 20 dana. Pozdrav za sve normalne ljude i za najlepši deo možda planete Zemlje je ta Dalmacija. Pani Međa kaže, kad bi birao između S25 Honor 600 Pro, šta bi izabrao? Opet ti kažem, ja bi izabrao S25 samo zato što ima taj prokleti OLED display koji ja volim, brate, koji je manji gabarita i Samsung je, brate, mili, ali realno 600 Pro je bolji telefon, brate. Ajde da se nalažemo, kome nije to bitno kao kod mene, znači, ne mogu ja sad kažem uzmi S25, uzmi 600 Pro, brate, jer velika većina ljudi, ja sam provalio, uopšte ne koristi telefon kako ga ja koristim. Znači, ja sam provalio, gledam druge ljude, to mi je neka profesionalna informacija, gledam kako ko koristi, tako da, Honor 600 Pro po meni bolji telefon, brate. Ali ja bi izabrao S25, zato što, nisu mi svi isti. I nemamo iste potrebe, nemamo ista neka razmišljanja. Znači, moj izbor bi bio S25, ali generalno svima bi preporučio uzmite pre 600 Pro. Zašto? Zbog baterije, punjenja, vidljivosti na suncu, fantastično. Kamere, nisam ih poredio, ali sigurno nisu bolje kamere na S25, garantovano nisu. Evo, Vuk kaže S25 bolji telefon u svemu osim baterije. Slažem se, Vuče, jeste, ali nekom bi kamera presudila u svemu tome, zato se nekako moram da objasnim zbog čega to je. Slažem se, u potpunosti i ja bi uzeo S25, ali brate, nekom kamera bi odlučila, prevagnula u korist Honora, Honor je i novi model. Odluče, kaže OnePlus zakon, jeste brate, OnePlus je zakon, nažalost, nema ga ovde kod nas zvanično po nekim radnjama, uglavnom možda ga kupiš samo o švercerskim kanalima, kada bi ga bilo kod operatera, bilo bi još povoljnije ovde kod nas, međutim nema ga nažalost OnePlus. Otišao je za globala iz Evrope, bit će samo tamo u Kini, nažalost u Aziji, vidjet ćemo, pratimo situaciju, vidjet ćemo dalje. Kentonac kaže, A57 i Honor 600 Pro nisu ista kategorija. Pa, brate, zavisi kako gledaš na to, da su ista kategorija. Nisam ja mogao da napravim za 57 i za 600 Pro da nisu ista kategorija. Po meni jesu ista kategorija, ne znam što misliš da nisu. Po ceni A57 je jeftiniji dosta, trenutno, zato što je ovaj novi model, po meni jesu ista kategorija. Sad, opet, svi imamo neko svoje mišljenje, nemam pojma šta bi ti rekao. Jer ne mogu ja da stavim Honor 600 i A57 u istu kategoriju. U kojoj kategoriji Honor 600 Pro? Znači, on jednostavno, Honor 600 Pro nije flagship. Znači, nije flagship, iako bi voljeli da budu flagship. Magija 8 Pro je flagship, a S26 je pravi flagship. Tako da on je nije ni mid-range, nije ni flagship, nego tu negde između, brate, A57 je klasični mid-range, tako da zavisi kako gledam to. Za mene su ista kategorija. Zato što sam napravio kategoriju 300 plus evra. Znači oni koštaju preko 300 evra. Mada je A57 na granici. Može se često naći polo neki ispod 300 evra. Duka, pozdrav Duka. Kaže Duka da se slaže da je Motorola signature flagship godine. Nisam imao neke druge, pa ja sad ne mogu opet ti kažem da pričam o nekim telefonima. Nažalost nisam imao Xiaomi 17, zašto? Zato što je Xiaomi 17 izašao u oktobru prošle godine. Kinezi su izbacili taj telefon, kad je snimao samo tehnika taj telefon? Krajem oktobra prošle godine, to nije telefon iz ove godine. To što Kinezi prave tu manipulaciju, izbace telefone u oktobru i novembru i onda ih predstavljaju na globalu u ovoj godini, po meni, ja sam to pričao i prošle godine, to telefoni nisu iz ove godine. Tako da ja nisam hteo da kupujem pošto po to Xiaomi 17, zašto? Zato što je to telefon izašao pre skoro godinu dana. Nije pre skoro godinu dana, ali pre koliko? 7, 8, 9 meseci. Tako da imao sam onaj Xiaomi 17 Pro i Pro Max, to su po meni najbolji telefoni, najbolji Xiaomi Ultra nisam imao. Sve je tu izašao prošle godine. Tako da za mene Motorola signature najbolji telefon u ovoj godini koji sam imao. Kaže, ne smeta ti što S26 ima Exynos, ne smeta mi uopšte, zato što odličan je telefon, to što su oni zajebali nešto ažuriranjima, to nema veze verovatno sa samim ovim procesorom.
Meni je ovo odličan ljudi telefon, za moje neke potrebe. Ja telefon koristim kao sekundarni uređaj, znači nisam čovjek koji koristi kao primarni telefon. Znači sad sam kupio i TV, sad dosta gledam YouTube sadržaja na TV-u, tako da još duže mi drži baterija. Na Samsungu ja sam zadovoljan sa ovim Samsungom, nemoj pogrešno me razumete, pričam zadnjih mjesec dana, nisam zadovoljan sa cenom, sa tim sunovratnom cene, koliko sam para dao za ovaj telefon, imao sam velikih problema, ali to je rešeno ažuriranjem, ja više nemam tih problema, do daljnjeg ja koristim Samsung iz razloga, zato što on meni radi posao, ljudi. A to ne znači ako meni radi posao da je to najbolji telefon, zato što nekom radi posao i ne znam, neki Redmi telefon od 100 evra. I sad ja treba njega da upećujem, ne znam, da proda bubre i da kupi, ne znam, S26. Neću, brate. Ja opet kažem, najbolji je telefon onaj koji ste vi izabrali, onaj koji vi koristite, to je najbolji telefon za vas. To je ta priča. Lan mi kaže, pozdrav ljudino, kako podnosiš ovu ručinu? Jao, brate, jako teško, znači sve mi je teže i teže, veruj mi, u 2 prostorije mi radi klima na draji. Znači, ubit će me struja, ali nema veze, ne mogu više trpim, ubi Bože, znači, morao sam, evo, ja se znojim i ovako, dobro, znojim se zbog ovog live-a, ali ubi me ova sparina, velika je vlažnost, kupio sam onaj neki odloživač vazduha, znači, mislio sam da on neće toliko da mi radi leti, ne, on meni radi leti kao što mi radio zimi, ne zbog vlage, koji će da mi stvara neki buđ na zidovima, nego jednostavno meni je toliko vrućina, pre neko večer, celu noć mi je radio odloživač i ujutru, pun tank je bio vode, 1,5 litara vode je izvadio iz prostorije, znači katastrofa, imam onaj merač vlažnosti vazduha, znači 65% mi je vlažnost vazduha, ubi Bože, plus na ovu temperaturu, meni je brate mili, užas. Tako da bez klime, ventilatora, crkovi, vratno. Mirza, brate, kaže da je bio Honor Magic 8 Pro na recenziji, bila bi trostruka pobjeda. Brate, verovatno. Znači, nažalost, nisam imao taj telefon. Imao sam kasnije prilike da ga ovaj prijatelj meni da, međutim, odgledali su svi živi kad je izašao taj telefon još u januaru mesecu, ne bi to bilo zanimljivo. Mogao sam da snimim i GT8 Pro, ali, brate mili, nisam teo iskreno, zato što pala je to pregled na kanalu, sve manje i manje to što se ja cimam, ljudi gledaju i sad uzimam nekim ljudima, razumeš, na par dana da bi sad snimio neki Magic 8 Pro koji će da ima, ne znam, par hiljada pregleda. Nisam želeo iskreno da ti budem, a da ga kupujem za sebe nisam nešto oduševljen sa tom magijom. Zašto? Opet kažem, zbog veličina gabarita tih telefona. Verovatno da je Magic 8 Pro bio, znači Honor bi bukvalno bio pobedio u svim kategorijama. Znači Honor nije moj izbor, mene Honor nije platio, nije me niko lupio kovertom po glavi i sad jednostavno ja vam kažem tako je kako jeste, to moje viđenje. Honor je pobedio, brate, da sam imao Magic 8 Pro, vjerojatno bi flagship godine bila Magic 8 Pro, da se ne lažemo, to je ta priča. Ali opet kažem ti, nisam ga imao, to kažu naši seljaci, dok ne probam lava svinja, kralj životinja, tako da za mene Motorola Signature najbolja, ako bude, ne mora da znači, možda ću ja Honor Magic 8 Pro da nabavim za par dana, za nedelju dana, što da ne, dugo je ova godina. Trebalo bi na ovom kanalu taj telefon da se testira, znači neću da vidim ekskluzive pošto poto, zato što su mi pale i zarade i pregledi i sve. Imam vremena do decembra meseca, snimit ćemo vjerojatno, kupit će se Realme, kupit će se Honor, kupit će se svi ti neki telefoni koje nisam imao, vjerojatno će natrčati i Ultra i neki drugi telefoni, ali ok, ne vjerujem u ekskluzive, ne mogu ja sa mojim malim kanalom da se takmičim sa sponzorisanim kanalima gde neko njima daje džabe telefone, brate, kad bi to tako bilo, onda bi bila druga priča, ali ja ljudi opet kažem, kupujem za svoje nove telefone ili što mi neko donira od vas, tako da, ja sam zadovoljan. I da, pre 2 dana probili smo granicu od 18.000, idemo dalje. Doduše, to je zanimljivo, preko 500 imam novih pretplatnika stalno u zadnjih 28 dana, a gledanost je sve manje i manje, meni je to nevjerojatno. Kako je to moguće? 500 ljudi u zadnjih 28 dana, 500 plus ljudi je zapratilo kanal, znači da su ljudi zapratili samo kanal, ali ne gledaju, malo mi je to čudno, zato što sećam se pre par godina, kanal je mnogo veći imao pregleda, na videima ima mnogo manje pratilaca. Ja sam sad primetio da što se povećava broj pratilaca, meni
pada gledanost, tako da ne znam, statistika je tu jako malo čudna, možda tu generalno ima i do YouTube algoritama, sigurno ljudi, mnogi nisu kliknuli ono zvonce ili nema pojma, ne dobijaju na vreme notifikacije ili jednostavno mnogi su me možda zapratili zbog pumpanja, zbog ne znam čega, nisu zbog telefona, tako da eto, malo mi to čudno što gledam gde sam, na primjer, čitao sam na početku, imao duplo više pregleda prošle godine gde sam imao 6000 manje subscribera ili ti pratilac. I onda kao naš, trudiš se za nešto, ubiješ se, trudiš se za nešto, misliš da si napravio, nemam pojma, i ono kao to ti pokaže u brojkama, ne znam, jedva prešlo 3000 pregleda. Tako da ono, malo to deluje poražavajući, ali dobro. Da ja radim zbog toga, vjerojatno bi pre 100 dana to da radim. Ipak je ovo samo hobi, zajebancija, zezanje. Nikola kaže, pozdrav, F8 Ultra jede svaki A57, 1026, opet ti kažem, F8 Ultra nisam imao, nisam ga koristio, bukvalno flagship po ceni, više srednje klase, Motorola, inače isto bolja kupovina. Slažem se, u potpunosti, imao sam malo, čačko sam ga, recimo 3 minuta. Kada sam prodao onaj OnePlus 15, čovjek je u tom trenutku imao F8 Ultra, on je vratio Xiaomi F8 Ultra da bi od mene kupio OnePlus 15 i rekao mi je neke mane koje su mene u tom trenutku sablaznile, možda je to ispravljeno, da se sad ne vraćamo na te neke stvari, koga zanima neka vrati par meseci ranije. Ne kažem ja da je to loš telefon, sigurno si u pravu da taj oko jede i A57, sad ne mogu da kažem da jede S26, zato što S26 je moj telefon, ja ga volim kakav god bio, kritikovao sam ga najviše, opet ja bi lično uvek izabrao S26 pre F8 Ultra, zašto? Opet ti kažem zbog gabarita, nemamo mi sve iste poglede, iste prohteve, isto gledište na sve to, možda si ti u pravu, ali S26 bi bio moj izbor i ne bi se složio s tobom, ali dobro, to je normalno da se ne slažemo u tim nekim stvarima, ali možda si ti u pravu. Desi Ratko kaže, živo Samsung, bit će i to punjenje bolje sa svakim novim modelom, u 1 W brže bit će na S26 i 65 W. Znate, realno, te mi brojke toliko ni ne znači, mnogi se lože na te brojke pa kažu, znaš, 100 W, 90 W. Jednom ću napraviti video vezano za to, mada, čemu? Znaš, čemu ja da pričam neke brojke kada ljudi i dalje ne veruju u tu priču, više veruju mainstreamu što ih lažu ljudi u reklamama. Jednostavno, ajde ovako, zanemari. Budi ovako običan neki korisnik, koga ne zanima, kao korisnik jabuke. Korisnik jabuke nema pojma ni koji bionik ima, nema pojma ni koliko rama ima, on zna koliko roma ima, to je najbitnije kod jabuke. Da li ima 128 ili ima 256, sad svi imaju 256 milijun, to je do jaja, eto. Njega ne zanima, ni koji senzor kamere ima, ni na koliko mu radi procesor, benchmark rezultati, na primjer, dajem ti primjer. E sad, što se tiče punjenja, ni jabuka nigde se ne hvali brzinom punjenja, ali sam video na mnogim testovima, jer su neki radili, da jabuka brzo puni telefon i to konstantnom brzinom, kao i Samsung. Opet ti kažem, ovaj telefon podržava 25W punjenje, ali kad ja nataknem i merio sam, imao neki uređaj mali, on ga puni blizu te maksimalne brzine. Znači ne puni ga 25W, ali ga puni 20. Ali sam punio mnoge Kineze. I to sam snimao ranije, da se ne ponavljam. Gde piše, ne znam, 120W, on puni 40W. Ili piše 90W, on puni 18W. Tako da, ne znam šta bi ti rekao, mnogo je to bullshit marketing, mnogo toga ima lagarije. Znači, ne verujem dok jednostavno neko ne pokaže i to trajnije. Šta me briga, da li je silikon karbon baterija, da li je litijum ion baterija, ako meni izdrži dan, ne zanima me, da li ima 4000 mAh, da li ima 10.000 mAh, to možete ne zanima. Meni je bitno da se napuni otprilike za nekih sat vremena, ovaj moj Samsung se puni za nekih, zavisi koliko ga potroši. Ako sam bukvalno ispod 20%, to je retkost, da ja budem ispod 20% na kraju dana, punit će se sat i 10 minuta, dajem ti primjer. Ako normalni nekim, sad sam na 36%, to je možda nekom katastrofu. Ne znam, možda vidite, 36%. Ja sad da nateknem ovaj telefon na njegov punjač, on će da se napuni za, 45 minuta. Pa i svaki Kinez
koliko će mu trebati se napuni. Znači, znam, neko će reći, ali moj neki telefon puni se za pola sata. Velika većina telefona se ne puni za pola sata. Što je veća baterija, brate, i duže mu vreme treba da se napuni, tako da eto. Ja mu to ne zamaram, iskreno da ti bude. Meni je bitno da meni telefon izdrži jedan dan mog korišćenja, ali opet kažem, korišćenje moje je hardcore za razliku od mnogih drugih ljudi, zato što je kod mene sve popaljeno, kod mene nema štednje i sve je mobilni internet. Tako da velika većina ljudi ne koristi telefon na način kako ga ja koristim, tako da ne može da se to poredi, zato ja ne pričam više o tom screen time-u, ali glupa je priča. Ja kad kažem 4 sata screen time-a, meni kažu lažeš. Ne lažem. Evo, ja sam danas bio na poslu, vratio se s posla, sad ću vam kažem odmah koliko sam napravio screen time-a, 2 sata i 9 minuta. I neko će reći katastrofa, ništa. Da, ali kod Carpija je sve popaljeno. I Bluetooth, i Wi-Fi, i lokacija, sve je popaljeno kod Carpija. Meni je to skroz okej. Ja evo sad da sam na Wi-Fi da nastavim da ga koristim od 36% do 0, sigurno ću napraviti bar još 2 sata, to je 4 sata screen time-a, skroz okej priče. Ali kod Carpija nema za tamni ekran i bulji ili kao, ne znam, kod mene radi na automatici, radi kako treba da radi, tako da nemam taj problem. Evo, kaže, pozdrav za Dekija, znamo da gleda live i javi se da idemo u neko zezanje. Deki je vratno zaspao sad. Deki je ranoranilac, tako da idemo za neko zezanje. On je više za neki krkanluk, ali čeka Savketa da ga zove za neku pečenjeru. Kentonas kaže, S26 Ultra, Magija 8 Pro, Pixel 10 Pro, iPhone 17 Pro, previše modela tu ima. A ima tu svašta nešto, ali opet ti kažem, sve imamo svoje, znači nisu mi svi isti korisnici, nemamo svi isto viđenje, što je normalno, vrati, bilo bi glupo. Da imamo svi isto viđenje, svi bi nosili jabuke. Znači ljudi koji su polupani, evo pogledajte ovi na svetskom prvenstvu ako pratite. Kada kamera snimi ljude tamo, oni svi drže uspravno lako telefone, uglavnom je jabuka i retko koji Samsung. Svaki 10. 20. je Samsung. Ja nisam gledao sve utakmice, ali pratim. Nisam vidio Xiaomi, nisam vidio Realme, nisam vidio ništa. Uglavnom je jabuka. Doduše tamo su uglavnom ovi lovatori puni para, brate, nije to merilo društvo, ali da isto mišljenje imamo, svi bi nosili jabuke. Kaže, Jan Pupen, pratiš je slučajno dešavanja oko GTA 6? Nažalost, ne pratim. Hteo, ne hteo, na X-u mi izlazi sve na vreme dešavanja, volim to da čitam, ja sam bivši gamer u krvi, ja bih volao, doduše više taj vid, nemam te reflekse, nemam, ja i dalje imam Sony PlayStation, imam GTA 4, pre neki dan, pre nedelju dana pokazao sam čerki, pričao sam u prošlom live-u, pa sam pokušao ponovo da igram i vidio sam da su otupili refleksi, totalno doduše bio sam gamer na PC-u, igrao sam i na PlayStationu, GTA je moja omiljena igrica, kucačine sam volao da igram, to je Battlefield i GTA, to su dve moje igrice koje bi igrao ceo život, da živim 1000 godina, da mogu da igrao bi GTA, brate, i neki Battlefield. Tako da pratim, ali igrati sigurno to neću, niti imam s čime da igram, niti ja više nisam za igranje, nisam ni za šta, brate. Prešao sam 50 godina, u trećoj sam trećini mog života, brate moji. Orbi Pata kaže, ja nosim Vivo X100 Pro i dobar, dobar je bolji od Xiaomija. Sigurno je bolji od Xiaomija, nije teško biti bolji od Xiaomija i to zašto? Zbog njegovog, po meni, HyperOS. Kada bi Xiaomi imao neki malo bolji Android skin, ne bi se mi toliko sprdali sa HyperOS-om, ali evo vidim neki telefon sad pre neki dan izbacio Xiaomi ili treba da izađe ponovo su ubacili ANC memoriju, znači ne mogu da verujem, još plus HyperOS to je šta ti kažem, katastrofa u najavi, Vivo X100 Pro, brate, nema šta, Vivo kida, brate. Ja da mogu, kada bi postojao neki ludak, ali nema takih, koji ne prati Sarpi TV i da me ovako kontaktira i da mi ponudi Vivo X300, ko što sam imao da bude global, dao bi mu ovog Samsunga i doplatio bi mu, brate, da ga se reši. Vivo X300 da je bio global, Sarpi ga ne bi menjao nikad. Ali eto, za mene Vivo top i BBK je za meni najbolja grupacija, broj 1. Kaže, Xiaomi nosio 10 godina. Pa ja sam bio Xiaomi sektaš najgori, ali zadnjih par godina sem Xiaomi
flagship, a ovo drugo nešto ne gotivim, mislim da ti budem. Kako bre da gotivim Xiaomi bre, koji u toj jeftinijoj mid-range kategoriji nema ni always on display. Ja ne mogu to da shvatim, a nekad su telefoni i Xiaomi imali always on display, nemam pojma. Jedino Poco može se provući i to, Poco F serija, ovo X. Da, klincima, nekim gamerima i tim nekim ljudima kojima te neke stvari nisu toliko bitne, ok, ali vrate, ne bi mogo to da nosim, iskreno ti budem. Aha, lova do krova zarada je na YouTube-u. Vrate, kad bi ja zarađivao od YouTube-a, bio bi teški degenerik i gledali bi degenski sadržaj na mom kanalu. Iako za veliku većinu ljudi ovo je degenski sadržaj. Znači, morao bi da gledaš retard sadržaj najstrašniji, uglavnom uspravnog video formata, morao bi da gledaš neko kreveljenje, ovde neke imbecile, neke kamenjarke, razne neka lagarije, nemam pojma, tako da što se tiče zarade lova do krova na YouTube kanalu, na Sarpi TV kanalu, to nećemo gledati, niću ja to doživjeti. Možda i bolje, brate. Živim normalan život, brate, živim, opušten svoj život, malo zezanje na YouTube-u, malo se sprdamo i to je to. To je skoro do redu. Da ja sad živim život nekog idiota, ko što je onaj Čaci, onaj krmank ovde kod nas, pa ja bih se pre ubio majke mi. Zato što ja sam čovjek koji je prešao 50 godina, nažalost, i meni pare više nisu primarne, niti neke ribe, ni nemam pojma. Volim ja da pogledam dobar komad, neku dobru trebu, što bi rekli moji Bosanci, ali brate, šta bi ja s njima? Da. Suviše se ja mator da bi sad gledao neki klinke, pedofil nisam, brate mili, a matorac sam, brate. Treba da gledam neke rane mog godišta, to su babe. I onda shvatiš jednom trenutku, kada kreneš da gledaš one mlađe, shvatiš da si omatorio, zato što klinci se uložio na milfare, vole starije, razumeš, a ja brate, šta ti kažem, ja i dalje sam u glavi tineđer, ja bih volio da i dalje gledam neku seriju Beverly Hills fazon, što sam gledao nekad kao tineđer, sada gledam neku euforiju, neku seriju, bukvalno teenage seriju, puna droge, puna seksa, puna svega, ludilo, razumeš, i ja gledam ko neki motorac i ne verujem, razumeš, Ja bih volio da, kad bi mogo se vratim da budem ponovno klinac, ne mogu, vrate, mator sam, pogledaj koliko sam sed. Mene čera pita sad skoro, tata, jer tebi kosa bela i nemam pojma, kakva ti je boja kose, Ne, čerku, nije mi kosa bela, nego sam ja sed, mator, pročelavio i prosedeo, pogledaj me. Nisam ni zašto. Još sam mlad da idem vrate, i mlad sam za penziju, vrate, a mator sam za neke stvari. Marko Pančić kaže, bolje popi oba u ime S26, inače ja kupio S25 256 za 300 evra po neki dan. Evo, brati, kupio si najbolji telefon za 300 evra. Za mene i tebe. Ali neko bi rekao, ne, za 300 evra mogu si kupiš, ne znam, lupam sad, Motorola Edge 40 ili lupam, nemam pojma, ali 300 evra za S25, top cena. I onda sad, kako ja sa tebi da kažem ili ti nekom da kažeš, bolje kupi, ne znam, A37 ili kupi, ne znam, Poco, ne znam, X8 Pro. Znam da nemaju svi mišljenje moje i tvoje, ali, brate, ja bi uvek dao 300 evra za S25. Zato što on kida svakog mid-rangera na tome, brate. Iako ima 25 vatno punjenje i takav je kakav jeste, ali da se nalažemo, jeste. Svaki flagship je bolji od bilo kog mid-rangera, tako da se nalažemo uopšte. Herkules, brat, kaže, za mene najbolji je Honor 200 Pro. Šalim se, što se šališ, brate, Honor 200 Pro, odličan telefon. Ima dosta boljih, ali meni radi posao, pa to što smo pričali kad bi se kupovao novi i imam para za bacanje Motorola Signature ili Honor Magic 8 Pro. Potpuno se slažem, brate, tebi ako radi posao, tebi to najbolji telefon i boli te baš briga šta kaže neki manijak na YouTube-u ili na Instagramu ili nemam pojma, šta kaže neki influencer ili neki YouTuber, nemam pojma, recenzent. Tako da slažem se u potpunosti. I meni je S26 super, brate. Doduše, još sam više osjedeo zbog njega, ali jebi ga, to je sad moj krst koji ja nosim na mojim leđima. Kaže, bolje je Vivo od Xiaomi, brate, svi koji su nosili Vivo i nosili Xiaomi, ko je prešao sa Xiaomi na Vivo, nikad se ne bi vratio na Xiaomi, tako da nisam to rekao ja, patak, brate, mili, to su rekli svi. Znači ti kada imaš mogućnosti da probaš i neke druge brendove, onda shvatiš u suštini, brate, kad možeš da uporediš te neke stvari. Po meni Vivo je bolje od Xiaomi, brate, ne zbog hardvera,
zbog ne znam čega, jednostavno zbog Android skina. Kamere, brate, na Vivu su nekako posebno Vivo, brate, top prič. Gde si menjači. Kaže, ja bih honorno poklon oba ponuđena, opet kasnim, pozdrav uz vodku. Pa te, šta ti kažem. Ja nisam ljubitelj Honora, brate, ali sve su mi bolje i bolje, brate. Ja svima kad me neko pita preporučim Honor, iako ja ne nosim Honor, brate. Opet ti kažem. Ne mogu ja sad, zato što ja nosim Samsung, da svima govorim nosite Samsung. Ne, brate, nosite Honor zato što je odličan. Milan, brate, Dančetović kaže, Starpi posle One UI 8.5, kako se ponaša baterija, više troši ili duže drži? Pa gledaj, Milane, kod mene je 8.5 izašao telefon tako fabrički, ja nisam dobio na dogradnju na Android 16 i One UI 8.5. Samsung kad sam upalio, on je imao to fabrički, tako da nisam imao ja taj neki problem. Znači, S25 koji imao, on može da kaže, ja ne mogu. Kaže, kod mene sam primetio da blago duže drži, nešto za pohvalu. Kažem ti, opet ti kažem, kod mene je 8.5 bio od početka. I kad sam radio recenziju, mnogo je bolji bio telefon nego što je bio zadnjih 2 mjeseca. Zašto? Imao te neke bugove o kojima sam pričao i glupo mi stalno se vraćaju na to. Hvala Bogu, ispravili su. Znači, Samsung, ažuririmo, usede nešto i onda kad vrati, mi zaboravimo kao super. To ti kao onaj procenat baterije. Prošle godine su to ukinuli usranje da smo svi živi čekali u One UI 8.5 da nam vrate, da možemo da imamo procenat normalno ko svi drugi što mogu da imaju. I mi kao, kad će 8.5, šta smo drugo podobili? Ništa, vrati mi. Ali dobro. Zoran Kukić kaže, ne da ga čača, hoćeš vraćat, prije zlaje. Ne znam šta bi ti rekao, ne razumijem ni šta si mi napisao. Ljubite, brate. Možda zbog piva ili ne znam šta si teo da napišeš. Zorane, ja ću da pinujem, pa vi sami pročitajte, brate. Nikola kaže, pozdrav kralju, pitanje za tebe. Šta očekuješ od noviteta do kraja godine? Ili ima li nešto zanimljivo što se tiče, što ti se lično dopada? Možda novi Pixel. Ja čekam novi Pixel. Ja Pixel volim, brate, ali Pixel nikad nije moj izbor. Zašto? Pa zato što suviše dosta telefona prođe kroz moje ruke i svaki ima neke prednosti. Nijedan telefon nije savršen po meni. Znači, Pixel ima neke svoje prednosti, Samsung ima prednosti, Xiaomi ima svoje neke... Znači, opet, kad bi mi sve povodili iz svih tih telefona, ne mora znači da bi napravili savršen telefon. Napravili bi nekog Frankensteina. To dosta pričaju na Nothing kanalu. Znači, oni pričaju o tim nekim stvarima kada bi pravili, ne znam, za Markeza telefon ili za Mr. Beasta ili ovog onog. Ne znam koliko bi koštalo, šta bi se dobilo. U suštini ti možda staviš najbolji mogući hardware. Ako to nije dobro ispeglano, što se kaže, softverski džabeti, tako da ja uvek očekujem od svih sve, ali iskreno da ti budem, čekam novi Pixel da vidim da će konačno da ubace neki Snapdragon. Dosadili su više sa njihovim tenzorima, sa tim mid-range procesorima. Čekam da vidim šta će Xiaomi da izbaci, da li će da izbaci nešto dobro na jesen za globalno, ne samo za Kinu, ali da ti kažem, ja se radujem uvek nekom novom modelu. Žao mi što nisam imao Norda 6. Nord 6 je izašao mnogo ranije nego što izlazi svaki godina. Izlazi u leto, Nord 6 je već izašao kad nikako da mu padne cena ispod 400 evra. Ja bih volao Nord 6, OnePlus Nord 6 da se poigram. Ja volim Nord od OnePlusa. Vidjet ćemo. Pratimo situaciju šta će biti. Nisam vidovit, nemam nikog ko radi kod nekog da može da mi kaže šta mogu da očekujem. Mada realno, došli smo do nekog zida, šta više nama telefoni da ponude. Jednostavno pričam sa mnogim ljudima, ja više tih demona nemam, mi se sprdamo. Mene više demo ne cepa, ja više ne želim ni jedan telefon se kao jao što bi volao da ga imam. Kada čovjek nema para, onda mašta jao što bi volao da kupim, ne znam, ovaj neki telefon, ali nemam para. Ili što bi volao, ne znam, da jedem ovo ili da pijem ono ili ne znam, ovu kamenjarku, ono. Znate, kad čovjek ima te neke stvari, onda uvek mu fali nešto što nema. Ja bih volao da, ne znam, ta mobilna industrija napravi neku revoluciju svemu u tome da dobijemo nešto novo. Šta može meni više telefon
dobijem 2 nanometra, 1,4 nanometra. Boli me više uvo koliko ima procesor nanometara ili koliko ima neko jezgro gigaherca. Daj neki novitet, nešto novo, ali vidim da guraju taj AI, to mi se pomalo gadi, znači bit će sve fake. Kao što su fake slike, fake video zapisi, razne te neke gluposti, ali dobro, ajde, da ne lupetam, nisam ja vidovita Zorka ili nemam pojma Kleopatra, tako da vidjet ćemo šta će biti. Valentino kaže, hoćeš li nabaviti OnePlus 16 kad izađe? Pa da ću ga nabaviti kad izađe, ne znam. Volio bi, ja OnePlus obožavam telefone, tako da potrudit ću se da ga nabavim sad. Da ću ga nabaviti odmah kad izađe, to ne mogu da ti obećam, ali potrudit ću se da te neke telefone koje ja volim, koje bi ja lično koristio za neke svoje potrebe i ja prvenstveno imam prema tako tim telefonima, znači ja više jurim taj neki telefon koji mene lično privatno zanima, da ga pokažem i vama, nego da jurim neki telefon koji mene ne zanima. Naprimjer, mene Xiaomi Ultra nikad nije zanimala, tako da nikada nisam nešto ni jurio za tom Ultra, nikada nisam Ultra ni snimao na kanalu, ali više volim, naprimjer, kod Samsunga da imam, ne znam, A seriju i volim da imam S, ali onaj osnovni model, zbog gabarita, zato što mene lično zanima. A OnePlus 16, ja bih više volio da se pojavi 16S ili 16T zbog gabarita, ali OnePlus 16 volio bi da imam, zašto ne? Milan Petrović kaže, ja planiram neki Honor Magic Fold, sviđa mi se taj fazon. A eto, to je to, tebi se sviđa, ja na primjer nikad u životu ne bi ni jedan Fold nabavio, zato što jednostavno taj koncept se meni ne sviđa. To ne mora znači, ako se meni ne sviđa, se ne sviđa tebi ili vama. Kaže Blue Ice, pozdrav. Ja mislim da ne postoji mobitel koji ima bolju kameru od Google Pixela. Pa pazi, ti si napisao kameru, nije kod telefona kamera, nego sistem kamera. Sad kad bi mi pričali, ljudi se hvatio na to kao da li ima bolju kameru, ne znam, Google Pixel ili Samsung. Vidiš ove 3 kamere, to ti je sistem kamera. I sad kad bi poredili neki Pixel s ovim Samsungom, ja bi ti dokazao da ni jedan Pixel nema sve bolje kamere od mog Samsunga. Zato što gledam na drugim YouTube kanalima, pogledaj Versus, gdje oni prave, na primjer, poređenje. Porede Google Pixel, tako Google Pixel 10 i Samsung S24. Oni su ta klasa telefona, to je to. Znači, veruj mi, Samsung S26, njega je potukao skoro u svakoj kategoriji. Znači, oni imaju jedna kamera, druga, treća kamera i selfie kamera, znači to su 4 kamere. I ne možeš ti sad kažeš da on ima bolje kamere. Možda ima bolju ovu kameru od ove, ali ne u svim uslovima. Zato što gleda se dnevni uslovi, noćni uslovi, snimanje, noću, danju i fotografisanje. Znači jednostavno treba da uradiš test, da porediš i onda na osnovu toga nekog da daš neki zaključak. A tek tako proizvodno da ja sad kažem da Pixel ima bolje kamere, ne mogu da kažem zato što poredio sam i imao sam Pixele i poredio sam Samsunge, Xiaomi, nemam pojma, znači ne mogu ja sad da kažem, ne znam, ovo ili ono, znači Vivo ima super kamera sistem, tako da ono, ne znam šta bi ti rekao, nije to poređenje jedan kamera, nego jednostavno sistema kamera i algoritama njihovih. Evo kaže, kad probaš flagship nema nazad. Ja sam ranije nosio mid-range telefone i bio sam protiv flagshipa, zašto? Nisam imao para, ljudi. I ono kao, kad ti nemaš para, ti misliš, ma to je nešto bez veze. To ti kola je neka skupa hrana. To je bučkuriš, to je neka bljuzga, to je neko sranje, to što gledaš na TV-u. Brate, nikad nismo probali mi slepci u nekom restoranu sa Michelinovom zvezdicom neku hranu. Ti vidiš, to je neka bljuzga tamo, nešto malo. Brate, ti to probao nisi. I onda, brate, za mene su ćevapi, uštipci, leskovački, banjaloški, sarajevski, ne znam, oni ćevapi vrh. Ali nisam probao, brate, kako se zove, Kobe, govedinu u Japanu, brate. Za mene je to, kao sranje neko, ali, brate, mili, kad bi to probao, onda bi mogao poredim sa leskovačkim roštiljem. I vjerovatno ne znam, stvar ukusa, ali sigurno ima to sve svoje. Zašto je Kobe govedina toliko skupa, a ne znam, u Trovačnici, na primjer, kod mene, ovde u Bangladešu, ne znam, pljeskavica je, ne znam, 1% od Kobe govedine, tako da, šta da ti kažem, flagship je flagship.
Zoran Kukić kaže, ono najbolje all around, još kad sa 9 serijom dođe saradnja sa Arijem za kamere i srede video, bit će vrh. A ta poruka je otišla greškom u chat. Da li greškom nije, ja sam nešto pročitao, nešto sam razumio, nešto nisam, ali nema veze. Kaže, Željko, glasao sam, čekaj, da pročitamo onda rezultate tog glasanja. Ja stalno zapričam se, završim live i ne pročitam uopšte, stavim uvek nešto na anketu i nikada ne objavim anketu. Ajde vidimo ovako šta se kaže. Galaxy S26 je 38 tesno, vodi naspre Motorola Signature 34, Honor Venus 7, Honor 600 Pro 21. Iako to nije ista kategorija, jeste, ali to su neki telefoni koji sam ja imao na recenziji. Ne mogu ja sada stavim nešto što nisam, opet vam kažem. Znači, u glasanjima na kanalu tamo, što sam stavio one postove, iznenadilo me što je Motorola Signature jako malo pregleda imala, znači jedva premašila 3000 pregleda, katastrofa. Znači evo, Motorola Signature je imala 3,3 hiljade pregleda, 0 bodova, a po meni najbolji telefon. Prošle godine ja proglasim najbolji telefon prve polovine godine Oppo Find X9 Pro, tako, i on je imao jedva 3000 pregleda. To je to. Ne znam, znači, velika većina ljudi gleda Pink, ja tako, čita Informer, te smrdljive novine i gleda te smrdljive televizije. To ne mora znači da su to najbolje, zato što se najviše prodaju i što najviše degenerika gleda to. Znači, ne mora znači da je bolje, što ima veće brojke. I onaj Krmak ima milione pratilaca, on je retard. Znači, ima mnogo pametnijih, sposobnijih, načitanijih ljudi, kvalitetnijih, ali njih slabo ljudi gledaju. Evo, mog prijatelja Radovana, brate, ne znam, jedva prešao 2000 pratilaca, čovjek se muči, radi, brate, mili, priča pravu priču, brate, njega neće gledaju, a da je neki imbecil, razumeš, imao bi, ne znam, 200.000 pratilaca, pola miliona, ali opet ti kažem, te brojke ne znači ništa. To što sam ja vama sad čitao, znam da ljudi vole brojke i sad ja kad bi gledao te brojke, po tim brojkama bio bi Samsung S26 najbolji telefon zato što ima najveće gledanje na mom kanalu. A ne znam, najgori telefon, ne znam, bila bi Motorola Signature, zato što i ova druga kršologija ima više pregleda, ne znam. Poco X8 Pro ima duplo više gledanja, A37 ima skoro duplo više, Honor 600 Lite ima duplo više. I sad kad bi gledao te brojke, ispade da je Honor 600 Lite i ne znam, A37 bolji telefon od Motorola Signature. To je ono smešno. Tako da, nije to za svakog. Ni te brojke, ni te telefoni. Znam da će velika većina polupanaca kad odu kod nekog operatera, oni će da im ponude ono što se najviše plaća, daće im neki Redmi Note ili tako neku Samsung A37 ili otko znam, daće mu neki Realme, neku kršologiju, neće mu ponuditi Motorola Signature vratno. Zašto? Zato što treba bubreg da mu odbiju da to plaća. Ko zna koliko to košta u zvaničnim radnjama, koliko je koštala ta Motorola kad se pojavila 100 i ne znam koliko hiljada. Sad može se nađe za 650 evra, nova. Kaže Mitar Petrović, mnogi i dalje hvale Xiaomi 14 Ultra. A dobro, brate, opet ti kažem, kada pomisliš na Xiaomi 14 Ultra ili bilo koju Ultru, u glavi su ti kamere. Telefon nisu kamere, telefon je i ekran, telefon je i baterija, i punjenje, i izrada, i veličina, i ne pojma, korisničko iskustvo. Imaš jedan video, ne znam sad na kom kanalu, gde su uporedili sve te najjače telefone, što se tiče grejanja i vidljivosti na suncu. Mogu da ti kažem odmah da je Xiaomi ova zadnja Ultra najgora od svega. Znači ona, kada su pustili na suncu neki video sadržaj da se vrti, znači on je toliko zatamnio ekran da se to nije ništa videlo i ono, brate, na kraju se ugasio. To je ono što sam pričao u nekim videima, nije bitna više ni te brojke, ni ta vidljivosti HBM-a ovog onog. Bitno je koliko se telefon greje, kako mu je hlađenje za neko normalno korišćenje. To je to. Znači, možeš ti da imaš ne znam kako napucane kamere, ako ćemo da izađemo ja i ti ćeš da nosiš Ultru, a ja ću da nosim, nemam pojma, sad lupim nekog Viva. I šetat ćemo se, ne znam, Ibicu. Snimat ćemo bičarke tamo po Ibici, ja i ti. Mitre, brate, ti će nosiš, na primjer, Xiaomi, ja ću nosim Vivo.
i ići s nama Savke, vrat koji će da nosi Honora. I mi ćemo snimamo tamo neke kamenjarke, bičarke i poslije jedno 10-15 minuta tvoj Xiaomi se ugasi, brate, ili zatamni ekran, ti ne vidiš više ništa. A ja i Savke nastavimo da se zezdamo i gledamo, i zoomiramo i je se zagrejalo, ali radi, brate, i vidi se i to je ta priča. Malo se sprdam, ali nije sve u kvalitetu kamera, imaju neke druge stvari, čine telefon, ne samo kamere. Da su samo kamere, kupiš profesionalnu opremu, kupiš onaj neki samo kameru, brate, što koriste ovi vlogeri, brate, oni ne koriste telefone, znaš da koriste one, znam što možda kako se zovu. I idu, brate, snimaju i to je prava priča. Alien, kaže, Sony Xperia ima najbolje kamere. Pa opet ti kažem, za nekog ima, za nekog nema. Ja nisam imao tu Sony, vjerojatno taj Sony nikad neću ni da imam. Da li ima najbolje kamere, nemam pojma, vjerojatno da nema, jer nijedan telefon nema najbolje kamere. Po meni svi kažu da Vivo, ovaj Ultra i ovaj Oppo imaju najbolje kamere. Sad kako ja sad tebi da verujem, kad nisam imao ni tog Viva, nisam imao ni tog Oppo. Znači neko mora da napravi poređenje te Sony Xperia sa Vivom, sa Samsungom, sa Jabukom, nemam pojma, i onda da kažu, najbolje su. To mi što je babi milo, to je si snilo, sad, jebi ga, ti voliš ovo, ja volim ono, nije to. Kada neko uradi to poređenje, onda možemo, kažemo, skidamo kapu svaka čast. Dok neko ne uradi poređenje, ja u to ne mogu da poverujem. Mitar Petrović kaže, kad pominješ OnePlus 13 sa novim ažuriranjem je puno poboljšao kamere. Tako na Redditu pišu, ali telefon drži baš cenu. Dati sada za njega 550 € je puno. Pa jeste, vrate, OnePlus generalno drži cenu. Jedan od retkih kineskih telefona koji baš drži cenu. Tako je godina. Evo još par gutlja, prošlo je sat vremena, ali ajde, pošto vas ima 60 i nešto, evo, to je to. Palo je gledanje u live-u, znači jedno vreme imao sam, ne znam, 150, 100, 200, bilo je onih fake pregleda. Prošli live u nedelju imao sam, ne znam, u piku 80 i nešto pregleda. Evo, sad imaš 60 i nešto. Tako da neću previše da vas smaram, nisam imao šta da snimam, možda u nedelju bude live, možda ne bude live. Ja ću iz ovog večeras da izvučem nešto, pa će biti poseban video vezano za ovo proglašenje za prvu polovinu godine, tako da vidimo. Ali ajde, pošto ima još ljudi, pričat ćemo još, a pivo nisam popio. A vi pitajte, pucajte, ne znam da li neko od vas ide sutra na neki miting, brate. Da podržite Žvalojzija, brate. Šalim se malo. Moja publika nije zaluđena za budale. Kaže, kupio DB. Jesi DB, neki DB-ovac, 83. godište, pozdrav. Kaže, kupio nedavno Honor 600 Pro za 668 € trgovina sa EU garancijom 2 godine. Pa toliko košta i ovde, otprilike, sad ono. Ne znam šta bi ti rekao, za te pare možda možeš kupiš Magic 7 Pro, koji je sigurno bolji telefon, ali Honor 600 Pro je dobar telefon, odličan, brate, nema šta, ali sad da li bi ja dao tolike pare, ne verujem. Zato što evo, danas sam gledao, za te pare možeš se kupiš Xiaomi 17T Pro. Opet ti kažem, stvarno ko sam, nisam ga imao, ovog Honora sam imao odličan telefon, ali da sam imao 17T Pro, ne znam kako bi se nosio sa njim. Opasno dobar telefon, 17T Pro. Danas za malo da ga kupim, kontaktiram nekog preprodavca, čovjek mi se javio posle 5 sati, ja već stigu kući i više nisam teo ni da ga zovem. Ali evo, na primjer, taj 17T Pro već može se kupiti za 650 €. Pogledajte njegov katastrofalni pad. Kad se pojavio, koliko je koštao sad na kupujem prodajem, već ispod 700 €, nov vakuum može se kupiti. Tako da nemam pojma šta bi vam rekao. 7 Kamenova kaže, ljudi se pale na brendu. Upravo to. Sjećam se kada su novinari sa sport kluba pričali da bilo koja vest vezana za Premijeru ligu ima više pregleda nego sve ostale zajedno, tako i sa telefonima samo Samsung i Jabuka. Pa, brate, ne znam, šta ti kažem, ja pričam za moj kanal, ne pričam za neke druge stvari. Kod mene su pali pregledi svih brendova, znači, evo, ja sam malo prečitao, evo, ponovno ti kažem, evo ti Samsung S25 prošle godine 21.000 pregleda sam imao. Uradio sam ekskluzivu, sam imao prvi sa novim prostorima, snimio S25, znači prvi.
Ne drugi, treći, peti, prvi ekskluzivu sam napravio, ove godine sam radio prvi ekskluzivu. Znači ove godine S26 na mom kanalu, iako je ono kao ne znam S26, imao 13.000 pregleda, što je bedno i jadno. Ja sam prošli godina imao, ne znam, kad izađe Redmi Note serija, imao sam za 2 dana preko 20.000, znači. Da li to ljudi više ne zanima, nemam pojma šta bih ti rekao. Ili moj kanal više vole da gledaju u live-ovima nego, ne znam, u recenzijama, ali dobro, to je to. Naravno, ljudi više vole da gledaju brendove, da gledaju tako neke stvari nego pravu priču, ali dobro. Honor i Xiaomi mnogo bolje imaju kamere, nisu realni. Honor i Xiaomi mnogo boja, brate, nemoj se ljutiš, ne razumijem šta si teo da mi napišeš. Honor i Xiaomi mnogo boja imaju. Izvini, ne razumem šta si teo da mi napišeš. Ljubite, brate, ja sam popio neko pivo, ali koliko god se trudio, ne razumem šta si hteo da mi kažeš. To jest ne meni, nego svima nama. Kaže, kako ide leto, padaju pregledi svima, nije do tebe. Pa nije to do leta. Ja sam ovo čitao, ovo je statistika pregleda i pre leta. Znači, evo ti, sad ću ti kažem. Evo ti, 16. januara. OnePlus 15R 3400 pregleda, 3400 pregleda. Sve možete da uđete u moje video da pogledate, ništa nije tajna. Honor Magic 8 Lite 9600 pregleda, Honor Win 3100 pregleda, 3100 pregleda, fantastičan telefon sa 10.000 mAh. Ubica od telefona. Redmi Note 15 Pro 5G 8.000 pregleda, tad nije bilo leto, tad je bilo zima, ladno, grejanje. Redmi Note 15 Pro Plus 8.000, jedva prešlo, jedva, jako je to popularno kod nas, kod čacija uglavnom. S26 13.000 pregleda, sad vam kažem, Honor 600 Lite 5.200. Sve to jadno i bedno. A57, 7.800. Poco X8 Pro, 5.5. Pričam za moj kanal. A37, 4.700. Motorola Signature već je tako krenulo toplo. Vreme 3.300. Bedno. Honor 600 Pro, 9.400. Bedno, jadno, bedno. Još tad nije došlo to leto i vrućine. Pa leto je ljudi krenulo tek pre neki dan. Kalendarski. Tako da ne pričam o današnjem danu, o današnjim pregledima. Ovo jednostavno su statistika od januara meseca. Tako da eto, tako i kako je sad, da li ljudi vole gledaju, ja ne znam, gomila ljudi je zapratilo ovaj kanal, ali ga ne gledaju, ja ne znam što su me zapratili, koji je to trip, nisam ja platio lažne pratioce, nego jednostavno neko je zapratio, evo, njih 60 imamo u live, okej. Imaju ljudi pametnija posta, ali brate mili, ovaj live može se gleda i sutra i prekosutra, nemam pojma, ali ono kao jedva pređe 1000 i to je to. Ali dobro, ja nisam nezadovoljan uopšte s tim. Mada botovi su napadali ovaj kanal pre, kad je ono bilo, kad je bilo i po 5000, neko je plaćao botovske napade na Sarpi TV. Kaže, Honor izbacuje model sa baterijom od 11.000 mAh, meni je važno da baterija izvora od uveče, sve preko mi je preterano, pa upravo to Mitre, to sam pričao malo prije. Da, nas baš briga koliko ima miliamper-časova, bitno ti izdrži ovaj određeni period koji ti zahtevaš. Znači ti hoćeš da platiš telefon da ti, na primjer, baterija bude cijelo dan, neko hoće da mu 2 dana traje baterija. Ok, šta te briga šta piše tamo u specifikacijama? Tebi je bitno da ti dobiješ ono što si platio. To je poenta priče. Dejan Nikolovski, pozdrav Dejane. Svima govorim da kupe Honor 600 Pro. Ali ja sam, ko da sam komunista, lično koristim Samsung S25 Ultra. Ne znam šta bi ti rekao, bukvalno ti si isti ko ja, vrat. Ja svima govorim uzmi Honor 600 Pro, a ja prvi nosim Samsung. Mene Samsung nije platio da reklamiram. To što ga ja nosim, to je moj trip. Moji su neki proaktivi. Ali kažem ti, da taj Honor ima samo jednu stavku koja je meni bitna, ja bi ga nosio. Što nemam tu jednu stavku, ja ga opisujem. Kao i celu Redmi Note seriju. Ja znam da su mnogima Redmi Note telefoni vrh vrhova. Za mene zbog te jedne stavke su 0 bodova i zbog te plastikanski plus te neke stvari koje su meni bitne, ja ih opisujem. Zato i uvek dajem prednost A56 telefonu ili A57 telefonu u odnosu na te telefone. Iako oni nisu svemu bolji, ali brate mili, jednostavno ja očekujem za svoj novac kad daš neke pare, očekuješ bre da imaš i premium dizajn,
Ne da daš neke pare i dobiješ plastiku, brate. Ovo što sam kupio dobru markicu na Temu, brate. Neću kupujem kod ovih prevaranata što prodaju ovde. Po radnjicama, znaš. Ovako neku maskicu, ne znam, platio sam 300 dinara, pogledaj. Sa MakeSafe, ovim ringom. I radi, brate. Probao. I radi i MakeSafe, ovo za punjenje. 300 nešto dinara. Ovdje kod naših prevaranata koliko bi koštalo? 1500 dinara, pogledaj. Kako kvalitetna maska. Pogledaj telefon. Kad ti uzmeš ovaj telefon, ovo je premium oči, tanko. Ne ostaju otisci prstiju, aluminijum, lutka. I onda staviš u neku ovakvu maskicu, brate mili, i Bog da ti vidi. I nisam zalepio nikakvu ni foliju, ni ništa, nemam Sarpi foliju, jer kad bi na Samsung zalepio foliju ili neko staklo, ustro bi tu ovako ustranu biometriju. Znači Samsung ima najgoru biometriju od svih brendova. A ja je svaki dan koristim, plaćajući. Negde mi u nekoj radnji traži da pristojnim prsta, negde mi ne traži. Ne daj Bože kad mi traži, onda me sramot. Kad mi ne traži to je super, samo pristoniš i super. A kad mi traži onda je ne daj Bože, onda mi onaj prvi za mene jebe sve po spisku što koristim kršologiju. Meni je neverovatno, znači Samsung pravi, ne znam, procesore, pravi ekrane, pravi svašta, brate. Ne može da popravi biometriju, to je sramotna biometrija. Ali dobro, opet ja nosim Samsung, zato što sam polupan. To je moj problem, moj krst. Utravi, ljubav, brat. Jovan Vulić, gde si Jovane, brati moji? Mogao bi neke PVM dimming testove da uradiš, da vidimo koliko brinu na našim očima. Pa, brate, imao sam video o tome, pogledaj video o tome, da se ne ponavljam, imaš u mojim videima, baš sam pričao o tom PVM, sorry, ne znam, izvini, možda nisam baš o PVM dimmingu. Ne znam koliko telefona sad imaš kod sebe, ali ne bi bilo loše. Ne mogu da uradim taj test, zašto? Zato što, brate, imam dva telefona. Jedan je S26 i drugi je ovaj Samsung A-će, ili ne znam kako se već zove. Nema sad puno telefona. Ima jednu ovu kršologiju s kojom možeš i pivo da otvoriš i ima ovaj. A taj PVM dimming je posebna priča. Do juče niste ni znali za PVM dimming, niste znali za te neke stvari, a odjedanput je sad to postalo toliko bitno. Neko možda jeste. Ima i neki manijaci pričaju kako im pucaju kapelari u očima, možda, vrati. Ali naslušao sam se takvih gluposti, pogotovo za PVM dimming, ljudi, da ja do skoro nisam ni znao, kao i većina vas, šta je PVM dimming. Kad sam to provalio? Kad sam jednom snimao, ne znam, neke telefone i neko mi je to napisao, te crne štrafte, što ti to ide, nemam pojma. Ljudi, prvo pročitajte malo, edukujte se, ne kažem Jovane tebi, nemoj da me pogrešno razumeš. Edukujte se malo šta je PVM dimming i kada on dolazi do izražaja. Da sad ne gubimo vreme o tome, znači do juče niko nije znao ni za hercažu, ni za PVM dimming i odjedanput se sad to postalo toliko bitno i najbitnije, a svi zaboravljaju šta je najbitnije, najbitnije je software. Software, ovo je najbitnije, zato je Samsung top, zbog One UI, ne zbog PVM dimminga, zbog neke baterije brzine punjenja, zato što ima One UI. Kome to nije jasno, onda nek kupuje brojke, Nito, Piku, PVM dimminga, to imaš, to ćeš dobiti kod Redmi Note serije, kod nekog Poka, kod nekog Honora kršologije, ne znam šta bi ti rekao, posebna priča, ja u to ne verujem. Bilo bi lepo da te brojke imaš i kod Samsunga, ali ne znam šta bi ti rekao, velika je manipulacija, brzina punjenja, PVM dimming, niti to sam pokazao te neke stvari, ne znam sad tačno sve što sam snimao, šta nisam, ali nemoj previše da veruješ u tim brojkama, znači Kinezi toliko lažu u zadnjih godina, oni guraju te brojke. Brzina osvežavanja, ne znam, kad ti staviš 165 Hz, stavi ti 144 Hz, pa ti staviš 6000 nito piku, pa ti stavi, ne znam, 3800, ne znam koliko PVM, nemam pojma i ti to gledaš, jebo mamu, kakav telefon, kakav Samsung, kakav jabuka. I onda uzmeš taj neki telefon i ako priznaš realno, nije to baš tako. Da je to jedna glupost velika. Ne kažem da to baš ne treba da bude kod telefona, ali Kinezi to zloupotrebljavaju. Tako da zavisi koji telefon i o čemu se radi.
Mnoga kršologija ima, taj neki PVM dim i ga krš, džabe kad je krš, brate, izađeš napolje, on ne vidi, sem se greje, ima krš kamere, brate, šta ti vredi neki PVM dim? Quattro. Gde si Quattro, brat moj? Šta misliš o novom Huawei-u, potpuno novom ekosustavu što razviju? Nisam ga vidio, opet ti kažem, ja se radujem svemu tom novom što se proizvodi kada budem koristio taj njihov operativni sustav, onda mogu nešto kažem. Ovo što sam ja gledao u Kini tamo i ti nekim stranim videima, šta mi ne vredi, evo pokazuju novi Huawei, sad skoro sam gledao, nemam pojma, neki kratki video, sad pokazuju video. Šta mene briga više za te neke gluposti što se kopira jabuka. Ja se ne ložim na te neke gluposti. Što ne pokažu? Da li su konačno napravili sa pola ekrana da može se spustiti kontrolni centar? Da li mogu s pola ekrana ovako da spustim i da pročitam notifikacije? Da li mu radi dupli tap za paljenje i gašenje? Da li mu rade te neke stvari što imaju svi telefoni, normalni ako Huawei nema? Kada budem vidio te neke stvari, onda mogu da kažem, brate moj, super to napreduje. Dok god ja vidim tu neku šminku gde se kopira jabuka sa onim nekim, kako se zove ona glupost, kad spustiš ovo pa kao ne znam, što liči na ne znam, stava mi mozak, mene to uopšte ne zanima, to su meni gluposti, razumeš, ono kao, ta neka klasična šminka, vidi ono kao ne znam kako se zove, ono kao, Aqua nešto, nemam pojma, meni to bez veze, glupost, čista glupost, brate. Pokaži ti ono u praksi da to radi kako treba, da ja bilo koji telefon mogu koristim jednim prstom, jednom rukom, da ne mora koristim dve ruke i ono ću kažem svaka čast Huawei. Ovako, Huawei 0 bodova za mene. Što se tiče svega, brate. Nisam probao taj njihov najnoviji, to je samo u Kini, ili ga na globalu nema. Milan, pozdrav, Milane. Dvomim se između dva telefona, Motorola Signature i OnePlus 15. Ili možda OnePlus 15R, jeftinije, uglavnom gledam između 500 do 800 €, šta mi predlažeš? Pazi, OnePlus 15 je najbolji telefon od tih, znači tu nema dvojbe, znači OnePlus 15 je najbolji, ima najbolju bateriju. Ako ti kamere toliko nisu presudne, vrate, mili, i nije snaga procesora toliko bitna, te brojke o benchmark testovima, onda možda uzmeš i OnePlus 15R. Ali ja bih, vrate, tebi predložio Motorola Signature baš iz razloga što sam napravio ovaj večerašnji live i ovaj video što pravim, zato što je Motorola Signature mene oduševila, vrate. Možda nije bolja po svemu od OnePlusa, ali, vrate mili, nekako je najzaokruženija, pogotovo što je njen operativni sistem najbliži Pixelom, to jest Vanilla Androidu. Tako da Motorola, vrate, meni top. I kamere, i baterije, i punjenje, i ekran, i sve. Mada OnePlus sam najduže 15 nosio od svih. Sad znam, Motorola Signature, brate. Sada ti kažem ovo drugo, onda bi postrao ceo moj video što snimam večeras. Quattro kaže, pošteno, pozdrav iz Karlsruhe, pozdrav za Karlsruhe. Daniel Kadić kaže, JBG Starpi hoće da napravi mali telefon, pa kupi neku Nokiju 3310, nešto i miran si. Brate, imao davno, ne volim tu kršologiju, a meni drugar kaže danas, brate, kao ne znam, hoću da ti prodam Xiaomi 14 za 300 €. Brate, hvala ti, Xiaomi 14 je top telefon, ali ja ne volim stare telefone, ja nisam od onih koji su lože na stare stvari. Ja sam onaj tip čovjeka koji juri nešto novo, koji se loži na nešto novo. Meni je, na primjer, IS-26 već stari telefon, zastareo. Ja jedva čekam da se pojavi nešto novije, zato što sam tu malo bolestan, ono šta bi ti rekao. Volim to nešto novo i to je to. A tu neku Nokiju bi voleo da se pojavi, a da ne bude ta dugmetara. Voleo bi da se napravi nešto, da bude Nokia 3310, a da bude nešto novo, da bude Android u njemu i da bude touchscreen. I to bi bilo u redu. Uroš Mijajlović kaže, Motorola slabo stoji sa softverom. Jeste. Ako gledaš brzinu njihove podrške, ažurenja i svega toga, tu si u pravu. Ali nije samo Motorola. Mnogi kasne sa tom nekom podrškom, ali realno, šta ti znači ta neka podrška koju Samsung ima najredovnije i Pixel, Samsung ti dobije, ne znam, ono, evo, ja imam junsku zakrpu danas, to jest ne danas, nego imam za 5. jun,
kada ti Samsung usere nešto, pa onda 2 meseca čekaš da ti poprave. I šta ti to znači kao kad imaš redovno ažuriranje? Ne znam, možda nekom znači. Mislim, realno, ti ne dobiješ ništa. Ti samo imaš te brojke, kad uđeš tamo vidiš kao verzija softvera, nemam pojma, i imaš zakrpu, ne znam, za koji mesec. Znam da Motorola tu ne samo Motorola i mnogi drugi brendovi, ne znam, imaju možda zakrpu iz februara meseca, iz aprila. Sad je kraj juna. Ali ako to tebi radi posao, ako ti ništa ne boguje, šta te boli briga? Pogledaj ranije kako su telefoni, kako su imali podršku. Imali 1 do 2 Android na dogradnji i to je bilo to. Što ne znači da su to bili loši telefoni i te telefone su ljudi nosili godinama. I to je sad postala manipulacija. Malo pre pričamo o PVN dimingu, pričamo o ti nekim stvarima. Samsung krenuo je to manipulacijom 7-8 godina. Šta ti znači 7-8 godina podrške za neku kršologiju? Ima smisla što Jabuka nudi veliku podršku. Zašto? Zato što, ne zaboravite, svaka Jabuka je flagship. Kod Jabuke ne postoji mid-range telefon. Svaka Jabuka ima najjači mogući procesor koji može da ima. Najjači hardware koji postoji. I to ima smisla onda nositi 10 godina. Šta tebi vredi, ti kupiš neki telefon, nebitno, sad ne pričam kog brenda, ako ti kupiš neki telefon koji je na granici već sad kako radi. Znači, pitanje je da će onda izdržiš za godinu ili 2 dana. Jednostavno zato što je kršologija. I šta će tebi na nekoj kršologiji podrška od, ne znam, 7 godina, 5-6 godina, nemam pojma. Dobio sam neke gadne poruke, tako da morat ću da završavam. Nažalost, ali dobro. Sad čekamo još par gutlja. Tako da tu gubi smisla ta podrška ima smisla samo kod flagship modela, zato što flagship modeli će raditi 5, 6, 7, 8 godina. A kršologija neka na granici rada nema smisla. To ti 2 godine da ti radi puna kapa. Šta ti vredi kod nekog krša, razumeš, da ti imaš 7 godina kad će ili mu crknuti baterije ili će biti, ne znam, prezahtevne operacije bilo kojih stvari, zato što ima bedan procesor. Zato što ima bednu memoriju, internu i radnu, tako da Isto, maksimalno jedan telefon 2 godine. Pa, vrate, ja sam prvi koji maksimalno jedan telefon par meseci. Šta će meni sad podrška, ne znam, 8 godina ili 7 godina? Kad ja ovaj telefon, ako budem nosio godinu dana, to je puna kapa. Mene baš briga, razumeš, kad on ode od mene, koliko će on da ima podršku, to me ne zanima. To je isto manipulacija velika. Opet kažem, ima smisla kod flagshipa, ima smisla kod Jabuke. To nema smisla kod nekih telefona koji su krševi. Šta će ti podrška na krš telefonu? Koji jedva radi, bukvalno. Miki kaže, koja je preporuka za mid-range telefon sa dobrom kamerom, dobrom podrškom? Pa evo, brate, ako nisi gledao od početka, premotaj ovaj live, sve sam rekao šta pričam, znači, preporuka za mid-range telefon sa dobrom kamerom, pazi, ne možeš da imaš i jedno i drugo, moraš da odabereš i hoćeš dobru kameru ili dobru bateriju, da imaš sve dobro, baš i ne možeš. Uzmi Honor 600 Pro, brate, imaćeš i dobru bateriju i dobru kameru, eto, preporuka. Honor 600 Pro, imaš od mene preporuku. Evo, da završimo sa Milanom. Zato što sam dobio neke mnogo gadne poruke i ne mogu više da se koncentrišem, znači ne mogu da verujem, šta čitam, kao da neko namerno mi šalje te neke poruke gde me bukvalno čekićem tuče u glavu. Šta kažeš na ćevape Banja Luka u Nemšinoj, vredili? Ne znam, brate, nisam dugo bio u Banja Luci, ja sam jeo u Banja Luci samo kod Muje ćevape, brate. Druge nisam ni jeo, znači kod Muje, brate. Da li radi Muja tamo blizu pozorišta, tamo one njihove glavne džade, ne znam ni kako se zove ni ulica, pravo da ti kažem, top su ćevapi kod Muje, drugi nisam jeo. Tako da ne bi mogao da ti kažem. Ako sam te dobro razumao. Šta kažeš na ćevape Banja Luka u Nemšinoj? Vredili. Banja Lučki ćevapi top, nema šta. Ako sam te dobro razumao. Ljudi, dosta je bilo. Planirao sam sat vremena, evo, brate, možda ima dobra utakmica, tako da, ljudi, šta vam kažem? Vidimo se u nedelju, možda neću, već ćemo, zašto ne, malo se držimo u live-u, Bože zdravlja
ja volim, mene to radi, malo pričam s vama, ali u nedelju će biti najvjerojatnije 9-10, vrate, ne mogu, vrate, 8 je mnogo rano, još je dan, i vrućina mi je, vidjet ćemo. A ne mogu sad patrati, kažem, to je već malo privatno, sad ti pričamo o tim nekim privatnim stvarima, vrate, znaš, svako ima neki svoj krst i neku svoju privatnost koju ne želi da dijeli sa drugima, tako ljubav, brat, laku noć svima, vidimo se u nedelju. Ako se ne vidimo, ne zamerite mi što sam napravio sad, od ovog ću da isečem neki video, da ne pravim posebno nešto, ja nemam, ne znam, neku produkciju ko će meni sad da seče, da sad mi snimamo, ne znam gde, ko neki što snimaju, ne znam, iznajmiš tamo, nemam pojma, imaš 10 ljudi, ovaj te snima, ovaj ti, ne znam, ovo seci, ne brateš, koga da lažem? Pa ja prošle godine što sam radio ovaj presek imao sam, ne znam, 3.500 pregleda, ovo je ako dođe do 1.500 puno kapa. Ja ću da isečem od ovog, nekog izbacit ću video za ljude koji nisu u live-u, jer ovo će, ne znam, koliko je bilo u piku, možda 70-80 ljudi, ne više, i to je to, napravit ću kratak video, čisto šta sam ja na ovom kanalu zaključio u današnjem videu, to je prvih 20 minuta, napravit ću neki video od 7-8 minuta, ljudi će to gledati u 2-3 minuta, jel, to je to, nova neka realnost, ljudi drže pažnju 5 sekundi, 10 sekundi, 2 minuta, 3 minuta i to je to. Laku noć svima, ljube vas brat, živeli, vidimo se u nedelju, Bože zdravlja.